E pa gdje ste, bla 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 truć, živ sam, hvala na pitanju. Živ sam, hvala na pitanju. Više streamam u ovom periodu, tako da me nema ovdje u videima. Nema me sada u klipovima, više streamam u ovom periodu. A evo, jedan danas mali kratki. Mislio sam u stvari da ga stavim na TikTok. Da stavim na TikTok kojeg nema, ali bi ga možda otvorio, ali za sada još ne. Međutim, onda tamo se drži kamera uspravno, jebi ga, i onda tamo, međutim, drže kameru uspravno. Tako da, ide ovdje, ići ovdje, eto, čisto malo nešto da bude i laku noć. Eto, nešto čisto da bude, pa eto, uživajte i laku noć. Tako malo i na beton. O. Blatovanje. Klizaju se niz travu i blato i beton. Što je lep završetak na betonu. Uživajte i